Sada prelazimo na sljedeću pozu koja se zove dupli golub. Noge stavimo u jedan trogao, ukoliko možemo. Ukoliko ne, postoji alternativa da stavite desnu nogu ispred, levu nogu iza. Ja ću sada raditi dupli golub. To mi tako prija. Sada ćemo lagano da se spustimo napred. Koliko možemo, nema potrebe da idemo iznad granica koje trenutno ne možemo da uradimo. Tako da ćemo se spustiti. Ruke ispružiti.